10 metara od mene dođe čovjek sa psom i i pita me kao, jel cura? I ono kao, nije. Nego? Rekao, ne znam, pogađaj, evo, ono. Jel bi koristilo da ti kažem? Znaš, on ne djeluje mi, evo, znaš kao. Ne, ali isto naš, užasno mi ide na živce ljudi u bankama, dođem u banku, stanem u red ko svi ljudi i gore piše kao invalidi, roditelji s malom djecom i trudnice imaju prednost. Rekao, dobro, nema problema, stojim u redu, iza mene dođe žena s kćerkom, kćerka ima 25 godina, mala faks završila, i budala sa šaltera dođe kao, odite kao vi, gospođo, roditelji s malom djecom imaju prednost. Rekao, da sam znao, bi ja starog poveo, znaš on? To je, to je jedina situacija